minimalan poraz, dobra partija, dobra borba do kraja, šta je presudilo? Pa ne znam, odlična utakmica i za nas, na jednu loptu, mislim, da li pad koncentracijom u nekim momentima, falila nam je samo da li jedna odbrana, jedna polukontra, jedan zabijeni pogodak, ali ne znam šta bih rekao, bolan poraz, ali idemo dalje, ništa nije izgubljeno, okrećemo se već sljedećoj utakmici protiv Katra i moramo to da pobedimo i da nastavimo. Fitogal, konjski balzami, za efektom hlađenja i sa efektom zagrevanja. Pogodni za povrede i relaksirajuće masaže tela.